našo prozvanom i tu iza mi je rekla kao, non stop ima tog, kad god ja nešto pričam, ona se mi ponazi da je ona što tu, da ja nju pominjem, a nisam nešto pomenula, kao, to ti je sledeći put, kao, moraš da paziš kao za svoje prijatelje, la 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 la, ja kažem, malo, da joj, ko je tebi pomenuo? Ja sam čekala, ponovim od reči do reči. Ona je tu, evo vidiš, hijene, evo ovo je ono, ja sam nazvala prozvana zato što smo... Ja ne mislim sigurno, evo, i zato što mama Džekva je... Nemoj kao, nemoj mi tu patetiku, ide kod Sanje. Ja ne znam koliko da se posvađam sa Lunom. To je između mene i nje. Znači, to nikada ne bi rekla, idi kod slobe. Znači, nikad u životu. Dobro, nema pravo Luna da drugačije mislim. Nemam. Dobro, Niki, imam pravo ja da drugačije mislim. Šta? Pa ja sam rekla svoje onda. Mogu samo ja sam da kažem. Ja ću brže od tebe. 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 Ja ću brže od tebe.